a Centar za pružanje usluga socijalne zaštite Zračak Čačak večeras u Kulturnom centru organizuje humanitarno veče muzike i plesa. A tamo je sada naša Milena Sokić. Milena, da li je sve spremno za večerašnji koncert i za koga se prikupljaju sredstva? Tako je, Miro, sve je spremno za večerašnje trenutke muzike i plesa. Sve se radi na korist i dobrobit jedne korisnice Zračka. To startuje u 18 časova. Moja današnja sagovornica je direktorka Zračka. Dobar dan, hvala što govorite za Prvu televiziju. Pa evo, večeras je humanitarno veče za jednu vašu korisnicu. Ko će sve nastupati, šta će se sve dešavati? Pulišete, da li ćete jesti u restoranu, da li ćete jesti u uličnu hranu, da li ćete jesti u supermarketu? I tu su drastične razlike u Bob. Evropsko prvenstvo je u toku, a Srbiju sutra očekuje susret sa Slovenijom. Kakva je situacija u Nemačkoj? Prva.rs i ako ste vi sreći. A tamo je sada na mobilnih telefona. Magazin Time Šabana Bajramovića proglasio je za jednog od 10 najvećih blues pevača na svetu, a na lični poziv Indire Gandhi nastupao je u Indiji, gde je zvanično proglašen za kralja romske muzike. A Centar za pružanje usluga socijalne zaštite Zračak Čačak večeras u Kulturnom centru organizuje humanitarno veče muzike i plesa. A tamo je sada naša Milena Sokić. Milena, da li je sve spremno za večerašnji koncert i za koga se prikupljaju sredstva? Tako je, Miro, sve je spremno za večerašnje trenutke muzike i plesa. Sve se radi na korist i dobrobit jedne korisnice Zračka. To startuje u 18 časova. Moja današnja sagovornica je direktorka Zračka. Dobar dan, hvala što govorite za Prvu televiziju. Pa evo, večeras je humanitarno veče za jednu vašu korisnicu. Ko će sve nastupati, šta će se sve dešavati? Tako je. U organizaciji ustanove Zračak večeras će se realizovati veče muzike i plesa, koji je pre svega ima humanitarni karakter, a sva sredstva koja budu prikupljena biće usmerena na lečenje jedne naše korisnice, koja je ujedno, znači, korisnica usluge Lični pratilac deteta. Večeras će nastupiti oko 150 učesnika, među njima tu je i baletski studio Adagio koji vidite u pozadini, u toku je generalna proba, zatim tu je hor gimnazije i ekonomske škole iz Čačka pod vođstvom profesorke Mirjane Janevske, zatim kulturno-umetničko društvo Bambi, plesni studio Luna, takođe među učesnicima su i profesori i deca iz muzičke škole dr. Vojislav Vučković, a naravno na scenu će stupiti i naši korisnici. Vaši korisnici, koliko će ih biti? Šta će oni predstavljati? Tako je, naši korisnici će pevati dve numere uz profesore i decu iz muzičke škole, tako da će i oni biti, naravno, i oni su sastavni deo ovog programa. Hvala mnogo. Miro, ostaje samo da pozovemo sve koji se večeras nađu u gradu na Moravi da dođu na ovo divno humanitarno veče. Hvala ti, Milena. Sigurna sam da znate, a i čuli ste u današnjoj emisiji, da su